Dobro večer, ja sam Željko Injac, glavni urednik sajta Vidovdan. Večerašnji gost je medijski inženjer Predrag Filipović. Tema je balans između korektnosti u javnom govoru i sloboda izražavanja. Prošle tribine smo imali gosta Aleksandra Šibula, psihologa, i onda smo se dotakli tu nekih stvari koje bi nastavili na ovoj tribini, a upravo je na prošloj tribini jedna gospođa postavila pitanje gde je balans između te dve stvari, odnosno gde je koliko čovek zaista slobodan. Mi smo pre svega govorili o internetu, znači o izražavanju na internetu, i ona postavila pitanje koliko čovek zaista slobodan da izrazi svoj stav na internetu, a da to ostane korektno. Znači, gde je tu granica, gde je balans? Ja ću napraviti manji uvod istorijski u odnosu slobode i ličnosti, onako kako je to u našoj evropskoj kulturi nastajalo tokom vremena. Recimo, kod antičkih Grka pojam slobode se vezuje za njihove polise. Kod njih je slobodan građanin bio onaj koji nije rob, i to je vrhunac otprilike njihovog pojma o slobodi. To je politička sloboda. Posle antike, u rimskom periodu, se pojam slobode vezuje za personu. Rimljani nemaju predstavu o ličnosti kao Grci. Grci su imali pojam o ličnosti kao ulozi nekakvoj u životu. Oni su imali filozofiju po kojoj je kosmos harmonično uređen i čovek u tom kosmosu ima nekakvu svoju ulogu. To su oni i u pozorištima izražavali kroz svoje tragedije kao masku koju su nosili glumci, koja bi označavala ulogu koju čovek igra u životu. U rimskom periodu ličnost je doživljavana, odnosno ona crpi svoj identitet iz države, iz društva, iz prava. Rimska država je pre svega jedna juridička država, pravna, i odnos prema slobodama se gleda kao odnos unutra društva, i tu slobodu pre svega imaju rimski građani. Onaj ko nije rimski građanin, on i nema potpunu slobodu, a sloboda je opet pravna, kao kod Grka. Tek pojavom hrišćanstva i uvođenjem termina koja je ipostas, koja je možda najbliža onome što mi danas znamo kao ličnost, pojam ličnosti i slobode prelazi u ontološku sferu, znači u metafizičku. Odatle se crpi taj pojam. Ali hrišćanstvo u srednjem veku nekako završava tu svoju priču na odnosu čoveka i Boga i ne ide se dalje u razvijanju te slobode ljudske. Tek posle Francuske revolucije mi imamo danas ovo što znamo kao slobodu ličnosti ili slobodu individue. To je dakle zasluga novijeg vremena. Sad, danas veći deo naših tradicionalista negira Francusku revoluciju i tekovinu Francuske revolucije, ali mi jednostavno, negirali to ili ne, živimo u vremenu gde su tekovine evropske civilizacije ono što je sve prisutno, i mi prosto smo deo toga. Na internetu i danas uopšte u javnom životu je taj balans teško napraviti, pogotovo što su ovo nekakva post moderna vremena, tako da je sada reality show u stvari dominantan više nego bilo kakva kultura ili civilizacijske te tekovine koje smo do sada imali. Tako da, recimo, na internetu postoje ljudi koji se skrivaju iza maske, kao recimo stari Grci. Oni prave nekakav lažni identitet sebi tamo, predstavljaju se za nešto što zapravo nisu. To je zadovoljenje njihovog ega. A ima i ljudi koji se predstavljaju kao recimo Rimljani po profesiji, znači ono što je persona, kao što je u Rimu bilo car ili ne znam senator ili advokat nekakav, tako ima ljudi na internetu koji se predstavljaju po svojoj profesiji, ne znam, on je uticajni bloger ili ne znam već šta je. Influencer, da, influencer, to je najčešće.
Tako da, ali to je isto neka vrsta maske i to je isto neko skrivanje. Čovek, znači, sebe ne želi da predstavi u javnosti zaista onakav kakav jeste. Iz svih tih stvari danas proizilazi da nema zapravo ni pravog odnosa prema ličnosti, ali ni prave slobode. Jer čovek dogod sebe ograničava nekakvom maskom ili profesijom, on ne izražava samog sebe. On u stvari pokazuje ono što on želi da ljudi vide o njemu. U tim internet diskusijama je često prevladava taj egoistični nekakav stav i nametanje toga drugim ljudima kao jedine moguće istine. Tako da ne može se govoriti da internet daje tu slobodu ljudima da se izražavaju, međutim većina ljudi tu slobodu zloupotrebljava. Tako da i slobode prelazi nekako ne u anarhiju, nego u slobodu bez odgovornosti, odnosno u neku apsolutnu slobodu. Apsolutna sloboda je neizvodljiva, ona je nemoguća. Ako uvažavamo onoga drugoga, mi moramo i njemu dati slobodu da i on može da izražava svoje mišljenje. Danas opet imamo jedan fenomen da živimo u vremenu opšteg liberalizma, koji je Srbima nešto izgleda omražen, i da s druge strane pojedinci ili veće grupe ne mogu da svoju ličnu slobodu prezentuju zbog onoga što im se nameće kao korektno. Znači, mi s jedne strane imamo nešto što bi zaista trebalo biti korektno i što bi trebalo biti kultura dijaloga i što je i našom kulturom uređeno kao nešto što je okej, a s druge strane imamo nešto što se nameće korektno, kao korektno i kao ideologija. I ona sputava tu ljudsku slobodu i uopšte mogućnost ljudi da izraze svoje stavove. U tom nekom konfliktu između onoga što bi trebalo da bude korektno i onoga što je ideologija ili onoga što trebalo bi da bude sloboda i onoga što jeste sloboda našeg izražavanja, se nalazi sav problem te komunikacije i uopšte u javnoj sferi i na internetu kao mediju koji je dostupan svim pojedincima. Danas preko interneta svi mogu biti javne ličnosti. Otprilike ovo bi bio neki uvod. Sad prepuštam reč Predragu Filipoviću. Hvala Željko. Ajde prvo da počnem s pitanjem. Ko je od vas prisutan na nekim društvenim mrežama? Ok, Facebook, pretpostavljam svi, je li tako? Instagram? Slavi. Neki da, neki ne, dobro, Twitter? Ne, dobro, uglavnom ljudi ne vole Twitter. Ali, ok. Ja sam na Twitteru dosta prisutan. Da, ali evo Željko je recimo na Twitteru dosta prisutan. Dao mi je Željko jako dobar šlagvort sa pomenom influencera. Jer pre neki dan, igrom slučaja, pošto osim što sam medijski inženjer i preduzetnik sam i internet mi je struka i zanimanje i time se bavim i sad internet marketing između ostalo, odnosno, da, ja se izvinjam, marketing mi je struka. Internet marketing je jedan deo svega toga i prosto na internetu svi moramo da budemo javne ličnosti, hteli mi to ili ne. Internet je dobar izvor samopromocije, odnosno dobar način samopromocije i u svemu tome mi treba da nađemo neku našu nišu kako ćemo mi da se promovišemo, a kako da nikog ne uvredimo, što je u današnje vreme, budimo realni, jako teško. Jer danas svako može da nam uzme nešto za zlo i da mi kažemo, izvinjavamo se ili da posle toga nastane opšti kuršlus. Ali cela poenta je da sam u svemu tome bio prisutan na nekim grupama, to jest i dalje sam, i konkretno grupa koja se zove Marketing zajednica. Neko je postavio pitanje u vezi promocije proizvoda, nastupa na internetu i tako dalje i tako dalje. I između ostalog jedna osoba u komentarima se predstavila kao influencer. I ja sam čekam, gledam, ok, influencer, ajde da se vratimo malo na lingvistiku, influencer je neko od uticaja.
I ja sad stojim, ok, mislim, ko su ovde influenceri? Političari, nekoliko možda estradnih umetnika i to je to. Desi se na Instagramu neka takozvana Instagram diva, jel da, devojka koja se fotografiše na ružičastom flamingusu i da, ružičasti flamingus je naduvavanje, to je bio kako se zove, trend u skorije vreme. Ja sam gledam, rekao, ok, ovo je osoba koja se predstavlja kao osoba od uticaja. Zašto bi ja, kao ja, verovao nekom da ima bilo kakav uticaj, ako mi to neko drugi prethodno nije rekao? Da li razumete sad moju ovde logiku, odnosno konflikt na koji sam naišao? Čovjek može na internetu... Zašto bi poverao nekom na reč? Da, čovjek može na internetu da se predstavi bukvalno kako hoće. Naravno, svi smo to radili kad tad u životu. Probali smo, ajde da se predstavimo ovako, pa da vidimo da li će da upali. Sam nešto da kažem, da. Ima na Twitteru jedan nalog koji se zove uticajni twitteraš na ćirilici. Čovjek je sam sebi dao ime uticajni twitteraš, ali ono što je zanimljivo, on je za vrlo kratko vreme, za neka 3 meseca, ja sam ga pratio, uspeo da pridobije nekih 3-4 hiljade followera. Samo zbog toga što je stavio ime uticajni twitteraš. Ništa on nikakav nije uticajni twitteraš, on se jednostavno pojavio, pao s neba, razumeš, dao sebi tako ime, ali upravo zbog tog imena je postao uticajni twitteraš. Da, napravio je parodiju na sve, a u stvari napravio kroz tu parodiju, je postigao cilj i napravio uticaj. Da, sve o svemu, kažem, svi smo na internetu kad god pokušali da se predstavimo kao ovo ili ono, pa nam je uspelo ili nije, uglavnom nije, zato što prosto ne živimo taj život koji predstavljamo na internetu. Šta se dešava? Sećam se, jednom prilikom sam video čestitku za novu godinu, sledeće godine, mislim da je to bilo prošle novu, želim da vam u 2017. život bude kao na Instagramu. Nasmejao sam se slatko, zaista posmatrajući to kao jednu sociološku pojavu. Instagram uopšteno društvene mreže. Mi ćemo na društvenim mrežama izraziti ono što nam se dobro dešava. Da, imaju oni koji traže pažnju na društvenim mrežama jer ne dobijaju na neki drugi način, nažalost, pa će napisati, ne znam, jo, ostavio me, ostavila me, jako mi je loše i tako dalje, pa će dobiti podršku od nekih svojih prijatelja u komentarima i ne znam nije šta. Ali poenta cele priče je da je internet postao takav medij da mi u stvari primorani smo da se predstavljamo, tako reći, lažno, skrivajući određeni deo činjenica, određeni deo istine, i da kroz to u stvari pokušavamo da prenesemo sliku o nama onakvu kakva je, samo delimično. Ljudi koji nas zaista poznaju znaće šta se zaista dešava. Da, ok, ja nešto nisam preterano prisutan na internetu, moj posao zavisi od više usta do usta. Moj privatni posao, ne govorim o firmi koju držim. Što se tiče firme, tu sam prisutan i stranica i sve. Ali što se tiče ljudi na internetu, generalno gledam, svi su skloni izražavanju nekih svojih ličnih stavova. Ali ako vi izrazite javno svoj lični stav, što on ekstremniji, to ćete izazivati što više oprečnih stavova. Verujem da nam se to svima dešavalo. Ajde, možete mi dati neki primer, započet ću ja, na primer. Moji lični stavovi su vrlo banalni i tiču se isključivo pop kulture, ali pre neki dan sam recimo izjavio na Facebooku da mi serija Big Bang Theory nije nešto preterano zanimljiva. Da sam odmah dobio. Jedni su rekli svaka čast, potpuno se slažem, drugi su rekli, a kako to možeš da kažeš? Ali, ok, izrazio sam neki svoj stav, to je čak ne ni stav, nego neki lični osjećaj, i dobio sam, naravno, isto toliko oprečnih mišljenja, koje, da se razumemo, to što je meni ta serija nezanimljiva, to je potpuno nebitno. I to što je nekom drugom zanimljiva, isto je potpuno nebitno. To od toga ne zavisi niti naše prijateljstvo, niti naš privatni život. Ali, ajde, volio bih da mi kažete vi neki vaš lični primer. Ima li dobrovoljaca? Ajde. Prosto napisati u komentaru na YouTube za neku pesmu da je loša ili dati neku ocenu, bit će
Da, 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 eto, dotakli smo se YouTube-a. Ok, na YouTube-u postoji još jedna posebna kategorija, ovaj, kako se to kaže, hiperpatriote. Ovaj, oni koji, koji se nađu na nekom videu iz, ne znam, Zimbabvea da komentarišu ovaj stanje na Balkanu i tako dalje. Pesma, ok, pesma je loša. Ti si izrazio svoj stav prema pesmi. E sad, ti si, to je kao onaj asertivni govor, jel da? Izrazio si, kritikovao si ličnost pesme, nisi obrazložio zašto. Znači, tvoja kritika prema pesmi nije bila konstruktivna, a verovatno i da jeste, verovatno bi opet dobio oprečne stavove koji će na isti način kritikovati tebe. Znači, ti da si rekao pesma mi je, ne dopada mi se zbog toga, toga i toga, ne znam, loši aranžman, neko se nije potrudio oko produkcije i tako dalje i tako dalje, mislim, krajnje je nebitno. A ovaj, sa druge strane, dobit ćemo komentar koji si ti kreten. Što je direktno udaranje na ličnost na internetu. Znači, oprečan stav koji je suprotan našem. Gde se mi u stvari dotičemo naše lične slobode, naših ličnih stavova i jaza između svega toga. Znači, mi jesmo slobodni da komentarišemo šta god želimo na internetu. Slobodni smo da postavljamo bilo kakve statuse. Međutim, šta će da uradi onaj drugi koji je isto tako slobodan da komentariše da postavlja bilo kakve statuse? Usprotivit će nam se, zato što prosto želi da nam se usprotivi iz ovog ili onog razloga. Nije problem u tome što će neko da se usprotivi na internetu, nego je uvijek je problem ta kultura dijaloga. Ako neko kritikuje nečiji stav... To je posebna priča. Ako neko kritikuje nečiji stav, to je okej. Okay. Ali ako neko zbog nečijeg stava kritikuje ličnost koja je taj stav napisala, to nije okej. Okay. Da. Mi uglavnom na internetu imamo kritiku ličnosti onoga ko je postavio nekakav tekst ili nekakav komentar, a ne njegov stav. Ja sam malo našao zaista kvalitetnih kritika ili dijaloga koji komentarišu ono nešto što je neko prokomentarisao ili izrazio nekakav stav. Uglavnom se to odnosi na to, pa pogledaj tebe, vidi na što ličiš, imaš bradu, ne znam, mali si, debo si, izgledaš kao Nibelung ili ne znam, tako neki budalaštine. To nema veze s mojim stavom. Ako sam ja izrazio nekakav stav, kritikujte taj stav. Ako je taj stav ekstreman, dokažete da je ekstreman. Ako nije ekstreman, okay. Ako imate suprotan stav, izrazite vaše argumente. Znači, ne morate mene kritikovati lično. Ne znam, da li sam ja na ovoj političkoj opciji ili na ovoj, da li mi je blisko ovo ili ono, da li sam ateista ili vernik, to je potpuno nebitno u odnosu na ono što sam ja objavio na toj društvenoj mreži. Tako isto i u vezi tekstova na elektronskim medijima. Čovjek napiše odličan tekst, komentari su ispod očajni. To je uglavnom, ne znam, ti se javi, ne znam, nije ti radiš za Vučića ili ti se javi, ti radiš za opoziciju, koliko si plaćen da pišeš ove gluposti i takve stvari. Znači, uopšte, ljudi ne ulaze uopšte u sadržaj teksta. Nekada često ljudi ni ne pročitaju taj tekst. Pogledaju sliku, pogledaju naslov i već donose zaključak. To je površnost na internetu koja je preovlađujuća. U 90% slučajeva je to tako. Da, ljudi, sad si me dobro podsjetio, ljudi nemaju vremena da čitaju, imaju vremena da se imaju vremena da prepucavaju, da komentarišu. Sećam se, jedna prilika je bila, sad ovo je lični primer opet, komentarisao sam članak koji je izbacila jedna devojka, igrom slučaja znajući da je taj članak netačan, jer sam prisustvovao online radionici na kojoj je došlo do tog dijagrama koji je bio objavljen u članku. I sad, kad sam ja to spomenuo, odmah sam dobio, da, ti si sad pametniji od interneta. Problem je u tome što ljudi slepo veruju svemu što piše na internetu. Niti je nužno Wikipedia tačna, niti je nužno tačan prvi sajt koji se nalazi na Google-u, do kog ćemo doći kad ukucamo neku informaciju koju pretražimo, koja nam je bitna. Poenta je u tome što ljudi više ne znaju da istražuju. Počeli su slepo da veruju svemu što se nađe na internetu, svemu što piše. Počeli su slepo da veruju nekim personama koje su na internetu i koje imaju, kao što smo malo pre rekli, svoju slobodu da se predstave kako god hoće. Da se vratim na ovu priču od malo pre. Lični stav. Izražavanje ličnog stava argumentovano je sasvim u redu. Ako mi dajemo argument na nešto, ako dajemo
argument na neki članak ili na post ili šta god to bilo, mi ćemo tim argumentom u stvari dati konstruktivnu kritiku autoru da on može da se poboljša, jel da? Bez obzira da li se mi slažemo sa njim ili ne. U krajnjem slučaju, najbolja moguća varijanta, ajde da se složimo, da se ne slažemo i da se raziđemo u miru. Međutim, ljudi ovde postoje, čak i plaćeni ljudi za to, koji će da izazivaju, jel da, neke, trolovi. Neke, da, trolovi, ili da, to je bilo tema prošle tribine. Ljudi koji će da izazivaju svađe, koji će da izazivaju s namerom velike fluktuacije u stavovima i oprečna mišljenja svoja da postuju na nekim blog postovima ili šta već, i da time u stvari stvaraju neprijatnu atmosferu. E sad, opet se vraćamo na stvari između stava i kritike. Jedna stvar je, kažem, dati argumentovani stav, pa na to odgovoriti argumentovano, opet kažem, konstruktivna kritika, a sa druge strane, ovo što si ti malo pre spomenuo, ti kažeš ova pesma mi je loša. To je opet tvoj lični stav koji nije ničim argumentovan. Nisi rekao zbog toga, toga i toga. Ne dopada mi se to, ovo je dobro, ovo nije dobro, ovo bi moglo da bude bolje. Sa druge strane, dobijamo oprečne stavove koji isto udaraju direktno u ličnost. Kao što je Željko malo pre spomenuo, pogledaj se kakav si, imaš bradu, mali si, debel si, ne znam nije šta. Ja se sećam, jednom prilikom sam dobio na jednoj grupi na Facebooku kao šta hoće ovaj bogati ćelavac? Sad, kako je neko zaključio da sam ja bogat, pritom prosek proseka, ako ne ispod, ovaj, a s druge strane ćelavac, dobro. Skinner. Da, skinhead, skinhead u nastajanju, šta god. To stvarno ne znam kako bih protumačio uopšte. Neko je očigledno hteo da mi udari na ličnost i to je to. Mislim, pa to je najčešći argument na internetu, da udarite nekom etiketu, to je uopšte i u medijima. Da. Etiketiraju čoveka i posle ti možeš da dokazuješ, da demantuješ, da radiš šta hoćeš. Ako to izađe na nekoliko medija, uopšte nije bitno koliko je to relevantno, jednostavno tu priču će svi da ponavljaju. Kao recimo legenda o Koštunici i 7 mačaka. Mislim, to i dan danas ljudi pričaju, pitam da li ta čovjek uopšte ima mačke. Ali to je neko u stvari plasirao takav spin da bi njega diskreditovao, da kaže to on čovjek nema porodicu, on živi s nekim mačkama, on je nesposoban da vodi državu. To je suština poruke. I ta etiketa se i dan danas provlače. Ili on je neobavešten, mislim, to je, mi imamo mimove na internetu koji dan danas izlaze, i koji je Koštunica politički mrtav već godinama, ne fizički, nego politički, znači, on se uopšte ne pojavljuje nigde, ja sam pokušao da uradim jedan intervju sa njim, nije bilo šanse da doprem do njega, javio se i rekao je hvala, ne želim. Znači, on uopšte nije prisutan više u medijima, ali na internetu se politički mimovi o Koštunici, kad god izađe nekakva situacija, ne znam, izbori su sad, posle izbora javlja se Koštunica i kaže, da, kao, ne znam, na mimu, naravno, to su posteri, da, nisam obavešten nešto u vezi tih izbora, ko je sad pobedio, jer kao, Tadić pobedio, znaš, a to, recimo, poslednji izbori. Ne znam koliko sam sad bio jasan, uglavnom, oni koji prate internet znaju kako to izgleda. Ta etiketa je, u stvari, vrsta diskreditacije. Ali mi sad pričamo o toj slobodi izražavanja. Koliko mi, recimo ja poznajem ekstremne levičare, poznajem ekstremne desničare na internetu, poznajem ekstremne liberale i oni postoje, možda to sad zvuči čudno, ali postoje ljudi koji su ekstremni liberali. Oni kad izraze svoje mišljenje, to je na internetu revolucija. Zato što oni toliko, što kaže Predrag, imaju toliko oprečna mišljenja da naravno će naići reakcija na njihovu reakciju ili na njihov status. Što veći ekstrem, da, to, što veći jaz, što veći ekstrem s druge strane. To se postavlja pitanje, da li takvi ljudi koji imaju po nekom pitanju ekstreman stav, imaju pravo da izraze svoje mišljenje ako ono nije korektno? Po meni imaju pravo, naravno. Naprimjer, slučaj koji se desio u Americi i koji je kasnije ušao u američki zakon kao amandman, čovjek je zapalio američku zastavu, išao je na sud i dobio je sud da ima pravo da zapali američku zastavu, da je to njegova sloboda.
Znači, čovek ima pravo da kaže sve što hoće, tamo to bio i govor mržnje, ali onda mora da trpi posledice za ono što govori, jer ako to nije društveno prihvatljivo, on mora da shvati da u tom društvu to nije prihvatljivo, da će on biti osuđen zbog svojih stavova. Znači, zaključak tribine bi bio da ne postoji baš nekakav balans između slobode govora i korektnosti. Ono što je društveno prihvatljivo ovog momenta u Americi ili u Srbiji, to ne znači da će tako biti za 10 godina. Te se stvari menjaju. Evo, recimo, sad je Donald Trump društveno prihvatljiv. On je bio nezamisliv pre 10 godina. Tako imamo i slučaj na internetu. Internet postaje jedna velika arena, kao što je nekada bilo za vreme Rimskog carstva, znači gde je lajk da čovek preživi ili lajk, dislajk da ga ubiju u areni. Tako je sada lajk na internetu, otprilike da li će neko da, jer to čoveka može da uništi ako mu neko da bezbroj negativnih komentara, pogotovo ako je to tinejdžer, ako je neko mlađi i ako on na neki način želi da dobije što više tih pozitivnih lajkova ili komentara. To je govorio prošli put baš na tribini psiholog Šibul, i on je baš navodio konkretne situacije kada to može da se odrazi jako negativno na psihu mlađih ljudi, ali to može naravno da se odrazi na psihu odraslog čoveka. Ja mislim, znam dosta ljudi na internetu koji su stariji, imaju ljudi po 60-70 godina, neki od njih postavljaju slike iz perioda kad su imali 40-50, verovatno je to sad, mislim, oni moraju neki način da budu prihvaćeni na tom internetu, jer pretpostavljaju da je publika mlađa, i vidim da ih jako potrese kada neko negativno odreaguje na njihove stavove. Ono što bi bilo nekako s naše strane korektno jeste da koliko mi cenimo svoju slobodu, koliko sebi dajemo za pravo da izražavamo svoje mišljenje, toliko treba i drugima da dajemo isto mogućnost i slobodu da se izražavaju, bez obzira koliko su njihovi stavovi suprotstavljeni nama. Čak i ako su ti stavovi potpuno kontra našim stavovima. Ono što ne bi trebalo biti prihvatljivo, to su uvrede. To su uvrede po bilo kom osnovu, nacionalnom, verskom. Mi imamo situaciju da neke manjine, recimo, vređaju većinu ovde u Srbiji. Dođu pa kažu, ne znam, ja sam bio, recimo, neko vreme član na forumu ateista Srbije. Prosto je nemoguće tamo opstati kao neko ko ima kontramišljenje. To je bio takav teror da su oni mene banovali, posle su se oni raspali, evo sad čujem da se ekipa gotovo skroz raspala, upravo zbog te netolerantnosti. Oni da su imali sluha da čuju i drugu stranu, onda bi to bio konstruktivan dijalog. A ovako su oni ispali ekstremisti. Na njihovu žalost, jer ima dosta ljudi koji su ateisti, koji nisu vernici, koji jednostavno žele da izraze taj svoj stav, ali to ne treba da bude na račun drugih ljudi, vređanjem drugih ljudi. Ne možete vi sada da pljujete po nečemu što je svetinje za 90% stanovništva ove države. Mislim, to je dosta teška priča. Isto tako, ni većina ne treba, to naravno znamo i to je prihvaćeno ovde u društvu, da se odnosi prema manjinama. Imali smo ovde na tribini isto Aleksandra Lambrosa, on je gej čovek. I on je došao tu na tribinu i rekao je ko je šta je. Jedna gospođa rekla, kao šta vi pederi hoćete, ne znam nije. A on kaže, pa jeste gospođo, ja sam to i to, evo mi muža ovde, pokaže nam čoveka koji je iz Francuske tu došao, sedi. Ali on je čovek otresit, on je elokventan, on je istoričar umetnosti, dosta je prisutan na internetu i kao bloger, i on je već vispren u tim stvarima i u diskusijom i o svemu, i nekako se on tu odbranio. Mi nemamo pravo ni te manjine, bez obzira koliko to nama se ne sviđalo, možda se nama prevrne želudac kad čujemo za takve stvari, ali nemamo pravo da na jedan beskrupulozan način ni podaštavamo takve ljude. Svako ima slobodu izražavanja, to moramo da znamo, ali je naše da argumentovano dokažemo da smo mi u pravu, ako zaista jesmo. Ako mi nemamo te argumente, mi onda nemamo ni dokaze da ovaj drugi nije u pravu. To je suština priče u vezi te korektnosti i slobode stava. Da, kao što sad kad je već Željko spomenuo gej populaciju, mislim, sećam se
okej, u svojoj karijeri kouča sam radio između ostalog i sa pripadnicima gej populacije i kad jedan je došao prebijen jednom prilikom na seansu, ja gledam čoveka, rekao, pa dobro, nisi morao da dolaziš, mislim, mogli smo da radimo ovaj, neki drugi put, mislim, kad se zalečiš, kao, pa ne, dobro. I sad, ovaj, on je naravno bio potrešen zbog svega toga, bio je ljud, bio je besan, tako dalje, tako dalje, i u suštini, zato i jeste došao tada na seansu da on kaže sve šta misli o ljudima koji su protiv gej populacije, jel da. Međutim, ja sam ga onda pitao, rekao, čekaj, stani, ti imaš svoju slobodu da se izraziš kao gej, ali tako? Onda i taj neko drugi ima svoju slobodu da odreaguje na to tvoje izražavanje ako se to njemu ne sviđa. Odgovorno, mora ga premlatiti, znaš. E, da. Ali, ovaj, e sad, što je on tu svoju slobodu malo ekstremno primenio na tebi, e sad, to je s druge strane, ako već želiš da izraziš nešto, očekuj izražaj sa druge strane, isto tako ovaj, buran.